Poštovani članovi i članice Vlade Republike Srbije, Vaše ekscelencije, dame i gospodo, poštovani Roberte, zaista mi je veliko zadovoljstvo što evo danas mogu već peti put ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije da vas pozdravim i da učesnicima današnje konferencije koja se održava u posebnim okolnostima poželim zaista dobar i uspešan rad. Kada smo prošle godine u isto vreme u Narodnoj skupštini razgovarali o izazovima za 2020. godinu, svakako niko od nas nije mogao da predvidi brzinu događaja koji su sledili, a naravno ni razmere posledica koje su za sobom ostavile u čitavom svetu, kako na zdravstvenom, ekonomskom, tako i na kulturnom i svakom drugom planu, i naravno da ove posledice nikako nisu mogli da zaobiđu ni našu zemlju. Suočili smo se dakle sa potpuno novom pretnjom, sa pandemijom COVID-19, koja je ne samo donela nova pitanja i neizvesnost, nego se čini da je dodatno produbila i postojeće izazove i probleme koje naš svet ima. Dame i gospodo, glavna odlika našeg današnjeg doba su svakako ubrzane promene. Tek što se za jednu krizu svetsko osmisli instrumenti za njeno rešavanje, druga je već na pomolu. Više odavno nemamo luksus da rešavamo jedan po jedan izazov, umnožio se broj pitanja koje očigledno zahtevaju sve brže i hitne odgovore. U sklopu ovoga kultura i informisanje prividno samo su imali različite uloge. Kriza sa kojom se suočavamo je bacila novo svetlo i na kulturu i na informisanje i stavila ih, kako sam rekla, pred potpuno nove izazove. Poštovani učesnici ove konferencije, kada je na početku pandemije, početkom ove godine koju sada već ispraćamo, Šangajski simfonijski orkestar morao da otkaže svoju turneju, pa nakon toga je orkestar iz Kelna, dok je Švajcarsku ceo orkestar u Lucernu u jednom trenutku otišao u karantin zbog pandemije, postavilo se pitanje pred sve nas da li će virus zaraziti i kulturu. Dešavanja koje su usledila pokrenula su zabrinutost u svetskim okvirima i naravno novo pitanje pred sve nas, da li će pandemija uspeti da baci na kolena svetsku kulturu. Međutim, iako je ovaj segment zaista teško pogođen, očigledno je pokazao želju da se bori, da nalazi neke nove oblike, da se prilagodi novoj situaciji i, kažem, svoje sadržaje u kratkom, zaista veoma kratkom roku prilagodilo ovoj novoj situaciji, izazvanoj pandemiju za koju se nikao nije mogao spremiti i uspela je da pruži potrebu građanima za kulturnim sadržajima. Ovo prilagođavanje zahtevalo je ne samo drugačiji pristup oblicima umetničkog stvaralaštva, kao što su sada popularne virtualne ture, koncerti, izložbe, ali sa druge strane pokušavamo da stvorimo i potpuno drugačiji senzibilitet i navike publike prema ovakvim novim sadržajima. Pandemija je nesporno ubrzala digitalizaciju kulturnih sadržaja, često bez mnogih prethodnih priprema, i naše ustanove kulture su uspele da kreiraju posebne online sadržaje i repertoare u zaista kratkom roku, i to zaslužuje svaku pohvalu. Dame i gospodo, u ovim svetskim lomovima više nego ikada shvatamo koliko je kulturna vrednost koju moramo da sačuvamo značajna za čitavo čovečanstvo. Kultura očigledno ne sme da bude skrajnuta u ovim teškim vremenima. Zna doktorka Kisić koliko se ja na sednicama kriznih štabova borim za malo više vazduha za kulturu koju možemo da dobijemo u ovim teškim vremenima. Kažem, jedan od najopipljivih pokazatelja prepoznavanja značaja kulture svakako u našoj državi predstavlja činjenica da smo uspeli za sledeću godinu
da sredstva ne budu umanjena u budžetu, nego čak da budu i povećana, i to je dobra vest za svako ko se bavi kulturom, ali i za građane Srbije koji prosto očekuju vremena u kojima će moći slobodno da odlaze u pozorišta, bioskope i da konzumiraju druge oblike kulture. Moramo da imamo na umu da je kultura istovremeno jedna od temeljnih vrednosti života i društva, ona mora da se čuva, ali to je očigledno postalo i moćno sredstvo pomoću kojeg se borimo sa krizom kada se nalazimo u satima i danima izolacije. Dame i gospodo, sa druge strane, informisanje se u prethodnom periodu globalno menjalo, pratilo trendove brzih promena u svetu. Jedna od posledica ovih promena koje je posebno vidljivo u ovim kriznim vremenima je svakako jačanje značaja medija u oblikovanju, ali i doživljaju stvarnosti. To je veoma upečatljivo pokazala i ova kriza prouzrokovana pandemijom i COVID-om. Sveobuhvatno, pravovremeno, tačno izveštavanje građana u vreme zdravstvene krize je zaista od ključnog značaja i upravo u skladu sa tim informacijama čitavo jedno društvo i svet se prilagođava novim životnim okolnostima. Ova kriza je pokazala koliko su značajno važne pouzdane informacije koje dobijemo, a sa druge strane koliko mogu da budu štetne lažne vesti. U suočavanju sa izazovima kao što su upravo lažne vesti od kojih boluju svetski mediji u modernom dobu, svakako imamo i nove oblike komunikacije koje nameću društvene mreže i sa druge strane da bi se izborili sa poplavom lažnih vesti s kojima se suočavamo svaki dan i na koje smo prinuđeni da odgovaramo i da objašnjavamo da su to lažne vesti, potrebno je da razvijemo medijsku pismenost, da razvijemo javnost koja će umeti da prepozna ove pojave i da razluči lažnu vest od one koja je prava. Pred nama je izazov da negujemo kulturu objektivnog istinitog informisanja i javnosti i tako možemo da rešimo deo krize u kojoj se nalazimo. Dame i gospode, rešenja svih ovih problema i kulture i informisanja tek se naziru i gotovo je izvesno da ćemo narednu godinu provesti tragajući i stvarajući najbolje modele za njihovo prevazilaženje i ovo nije specifično samo za Srbiju nego za čitav svet. Ono što je sigurno je da nemamo vremena za odlaganje i da je jasno prepoznavanje ovih teškoća njihovog uzroka preduslov da bi mogli i da ih rešavamo. Dame i gospodo, nadam se da ćemo na sva ova pitanja uspeti da nađemo deo odgovora danas u popodnevnom delu na panelu koji ima naziv retorički koji je postavio u Drugom svetskom ratu Winston Churchill pitajući se ako nema kulture zbog čega se onda borimo. Želim vam uspešan rad u nastavku konferencije, posebno želim uspeha na panelu o izazovima kulture i informisanja u 21. veku doba pandemije.